Gost ubrzanja je program menadžer Centra za digitalnu transformaciju Filip Mrdak. Ovoga puta razgovaramo o digitalnoj transformaciji o kojoj smo više puta pisali do sada, na primjeru domaćih kompanija. Sada se vraćamo na početak uz pomoć stručnjaka koji će nas provesti kroz taj proces i upoznati sa pojmovima. Hvala na gostovanju najpre. Hvala vam na pozivu. Dakle, šta je to digitalna transformacija i na koji se način razlikuje od digitalizacije? Ljudi često spomenju digitalnu transformaciju u pogrešnom kontekstu. Primjenom jedne vrste tehnologije u poslovanje kompanije ne znači da ste digitalno transformisani. To je upravo digitalizacija. Dakle, nešto što ste ranije držali u papiru, sada ste prebacili u elektronski oblik. Ali sama ta reč transformacija ima još jednu dodatnu komponentu, a to je upravo, kako sama reč kaže, transformacija. Dakle, ne samo poslovnih sistema, modela, već i ljudi. I najveća odbojnost u stvari u poslovanju jedne kompanije proizilazi iz činjenice da ljudi ne mogu da se naviknu na nove stvari, na nove tehnologije i to zaista teško prihvataju i samim tim kompanija slabije posluje zbog odbojnosti ljudi prema tehnologiji. E sad, to je upravo ono što je naš zadatak da pored uvođenja nekih alata, softverskih, aj tako da kažem, transformišemo i samo poslovanje kompanije kada je ljudski faktor u pitanju. Dakle, da su oni ti koji moraju da shvate da tehnologija je tu da im pomogne, a ne da im stvara dodatne komplikacije u poslovanju. I zato se mi zovemo Centar za digitalnu transformaciju, dakle, transformišemo kompletno poslovanje i operativno, ali i sistemski kod ljudi, i zato se ne zovemo Centar za digitalizaciju, već za digitalnu transformaciju. Zbog čega je potrebna digitalna transformacija jednoj kompaniji? 21. vek. Već sada uveliko pričamo o temi koja je do juče bila budućnost, to je veštačka inteligencija. Opet dolazimo do momenta transformacije, dakle, ljudi imaju problema da prihvati neke obične vidove softvera koje su bazične, tako da kažem, koje treba da ima lakše poslovanje, a kamoli kada se radi o veštačkoj inteligenciji. I prosto kompanije koje ne krenu danas da transformišu svoje poslovanje kada je u pitanju tehnologija, ukoliko sutra će nestati sa tržišta. Ne samo u smislu ako samostalno rade, već ako su u lancu nekih dobavljača, inostranih kompanija koje sve zahtevaju sve više i više da naše kompanije imaju neke alate koje će im pomoći da imaju lakšu komunikaciju, kolaboraciju i tako dalje. Mi kada smo počeli sa centrom, tamo 2017. godine, kada smo osnovali centar, smo radili jednu veliku studiju na temu nivoa digitalne pismenosti, ajde da kažem nivoa digitalne transformacije u MSP sektoru u Srbiji i rezultate su bili stvarno poražavajući. Dakle, 60% kompanija ništa nije znalo na tu temu, veliki broj nije znao kome da se obrati, a oni što su uradili sami, odnosno nešto na svoju ruku, implementirali neku tehnologiju, su uradili to dosta pogrešno. I naravno, veliki deo je rekao da je to preskupo za njihovo poslovanje. I na kraju, kad smo sabrali sve te rezultate, smo odlučili da napravimo jedan program koji će da reši sve te probleme u smislu zašto je potrebna digitalna transformacija kompanije, dakle, podignemo svest na tu temu, kako da im prenesemo znanje na tu temu, što je bilo najteže, pa smo to radili kroz našu mrežu konsultanata za digitalnu transformaciju i na kraju smo obezbedili sufinansiranje adekvatne tehnologije. Dakle, ne tehnologije koje oni sami implementiraju i postanu sluga tehnologije, već tehnologije koje zaista prate njihovo poslovanje, tako da bude u njihovoj funkciji, dakle, da koriste tehnologiju, da unaprede svoje poslovanje, a ne da se prilagođavaju oni tehnologiji. Delom smo možda odgovorili na to, ali šta je, znači, osnovni uzrok otpora zaposlenih? Pa upravo to, plaše se prvo da prihvate kako će oni sad to da rade, kako to funkcioniše, a onda negde s druge strane misle da će to da im uzme posao, da će doći neki drugi ljudi koji to poznaju da rade i prosto velika odbojnost. Ali to se sve, kao i sve u životu, sve se menja, potrebno je samo adaptirati se, da menadžment shvati da je to strateška odluka kompanije i da svoje zaposlene prilagođava novom vidu poslovanja. Koliko je kompanija u Srbiji prošlo kroz taj proces? Opet kažem, kada smo počeli 2017. godine, odnosno 2018. smo imali prvi pilot projekat,
uz pomoć Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju GIZ, gde smo dali potpuno besplatno ceo proces konsultinga i implementacije tehnologije kompanijama koje su se prijavile. Imali smo za 40 kompanija prostora, finansijski, i trebalo nam je par meseci da jedva prikupimo tih 40 kompanija da dobiju nešto što je potpuno besplatno, uključujući i znanje i na kraju tehnologiju. Umeđu vremenu se dešava, nažalost, korona i tu su kompanije u stvari shvatile potrebu za tehnologijama. Mi sada, evo, posle par godina, imamo preko 6000 prijava za naše programe i uradili smo preko 1000 implementacija u kompanije, što podrazumeva kompletan konsulting i implementaciju tehnologije. I kada smo na kraju izmerili efekte implementirane tehnologije, koja je prava tehnologija, dakle tehnologija koja je dobijena na osnovu konsultinga sa našim konsultantima, rezultati su bili takvi da sve kompanije koje su implementirale tu tehnologiju kroz naš program su unapredile svoje poslovanje, uvećale broj zaposlenih i naravno godišnje prihode. Tu imamo suštinski dva pitanja. Znači, koji je to deo od ukupnog broja kompanija koje posluju u Srbiji? Znamo li taj podatak? To je mali procenat, kada gledamo, ima ukupno oko 120.000, čini mi se, mikromalih i srednjih preduzeća u Srbiji. Mi smo sa 1000 odradili, ali činjenica je da bi taj broj bio mnogo veći, s obzirom da mi čim otvorimo program, posle par dana ga i zatvaramo, a godišnje ne možemo da uradimo više, nemamo resurse, niti ljudske, niti finansijske, da uradimo više od 300 kompanija godišnje, 300-400 maksimalno. Ali interesovanje postoji. Interesovanje je i tekako, dakle, otvorimo program za prijave, posle par dana moramo da ga zatvaramo, jer već imamo preko 500 prijava. Tako da, sa te strane, mali je to procenat koliko smo uradili, opet više nego bilo ko s druge strane, ali opet, ukoliko bi postale mogućnosti da to bude, da imamo više resursa i finansijskih i ljudskih, taj broj bi zaista bio mnogo veći. Možemo li da navedemo primer uspešne digitalne transformacije? U čemu se taj uspeh zapravo ogleda najviše? Pa upravo kao što sam rekao malo pre, dakle, kada dobijemo konkretno znanje od ljudi koji su u ovom slučaju sertifikovani po isto standardu kako da rade digitalnu transformaciju sa kompanijama i kada se primeni prava tehnologija, rezultati su tu. Nema šanse da ne budu u okviru onoga što je definisano. Jer to je konkretan problem bio. Kompanije same implementiraju nešto na svoju ruku i onda upadnu u problem. Kada dobiju znanje, onda ne žele ni novac da daju za pravu, adekvatnu tehnologiju. Konkretnih primjera zaista ima mnogo. Da li su to sistemi koje se uvode radi interne komunikacije i optimizacije procesa u samoj kompaniji ili eksterne ka krajnjim korisnicima, počeš od nekih ERP sistema, CRM-ova, DMS-ova i tako dalje. Dakle, nije to sad ništa novo, ali prosto taj ERP ili CRM, kako god da ga definišemo, koje god rešenje da je u pitanju, mora da ima određene karakteristike koje trebaju određene kompanije. Svaka kompanija, makar bila iz iste branše, drugačije postoje. Drugačije ima interne procese, drugačije su joj klijenti i prosto taj neki mehanizam, odnosno to neko rešenje koje se pravi za njih mora da bude za njih, a ne da se kupuje tek tako i onda prosto ga ili ne koriste, ili ga slabo koriste, ili koriste tako što se prilagođavaju samom rešenju, što je zaista paradoks. I upravo tu centar služi da kompanijama da određeno znanje, dakle da se njima definiše neke polazne tačke, pa neke strateške, znači u kom smeru kompanija treba da se razvija u narednih par godina, 3 do 5 godina, i onda kad se to sve definiše, utvrdi se koja je potrebna tehnologija i šta ta tehnologija treba sve da ima u sebi da bi zaista pomogla kompaniji da ostvari ono što je definisala kroz konsulting. A koji su rezultati? To smo isto malo predspomenuli. Da, mi smo uzeli, recimo, jedan prost primer na više kompanija. Dakle, uzeli smo onako random, što se kaže, čista srpska reč, 200 kompanija iz 2021. godine koje nisu bile kod nas u programu. Tih 200 kompanija su 2022. godine bile kod nas u programu, a na kraju 2023. godine smo merili efekte toga što su radili sa nama. U zbiru sve te kompanije su povećale broj zaposlenih, skoro duplirale, i godišnje prihode takođe skoro duplo. To je jedan od dva glavna parametra koje mi koristimo kada pričamo o efektima prave digitalne transformacije kompanija. Tako da, prosto,
to je ono što najviše interesuje, nešto što se najlakše meri, a to je kakve su kompanije bile pre rada sa nama i pre upotrebe prave tehnologije i godinu dana nakon rada sa nama i korišćenja te tehnologije. Postoji li grana privrede kojoj digitalna transformacija nije potrebna? Iskreno, ne da ja znam, zaista, od ovih grane privrede vezano za usluge, do poljoprivrede, metalske industrije, koje god, ne postoji grana privrede zaista gde ne može se upotrebi dobra tehnologija i da pomogne u razvoju poslovanja. A zanatima? Na koji način je digitalna transformacija, recimo, korisna jednom obućaru ili krojaču ili časovničaru? Pa to sad ulazimo malo, zavisi sve ko ima koliko mogućnosti da, recimo, taj obućar da proširi svoje poslovanje. To su tradicionalne neke industrije naše, recimo obućar, ne znam kako se deklariše to u šifri delatnosti, nije ni bitno, ali to su uglavnom ljudi koji imaju, to su stari zanati, sve slabije primenljivi. I on ima svoju neku nišu, ljudi koji dolaze kod njega i tako dalje, koji poprede te cipele kod njega. Međutim, ukoliko on ima mogućnosti da privuče više, da kažemo opet klijenata, on će se okrenuti nekim mrežama, tako dalje. Dakle, neće njemu sad puno pomoći u toj nekoj najstarijoj tradicionalnoj industriji neka mašina koja će mu olakšati posao. To je nešto njegovo kako on zna da radi, ali ukoliko on vidi da ima prostora da proširi bazu klijenata, tu će naravno krenuti mreže i šta već, ali to je jedna stvar. Kada pričamo recimo o pekarima, recimo to su opet mala, da kažem, preduzeća, ovim manjim pekaricama, oni tekako mogu da prosto da koriste tehnologije, da nivelišu potrebe za određenim resursima, da ne naručuje na pamet šta mu sve treba od peciva ili kako se već to pravi, shodno klijentima kojima. Dakle, on prosto može kroz neke alate da vidi istorijski koliko je šta troši u kom periodu i tako dalje i da mu dobije neku preporuku u nekom sledećem periodu šta će mu biti potrebno, koliko da poruče, da ne bi posle, to je optimizacija, da ne bi posle bacao. U tom smislu, da, ali opet, kažem, nama su više fokus kompanije koje se bave nekim razvojnim delatnostima, uslugama, metalske industrije i tako. Dakle, ipak malo jače kompanije gde može nešto konkretnije da se urade. Mi ne bavimo se web sajtovima, čak ne ni toliko ni mrežama, to je sad manje više, svi znaju kako treba da se radi, nego više razvoj poslovanja. Dakle, u kom smeru kompanija treba da se razvija, šta ima trenutno od resursa, šta želi da postigne i onda kad se to definiše, onda gledamo kako sada da to sebi olakšamo korišćenjem prave tehnologije. Spomenu smo prave tehnologije. Kolika je uloga veštačke inteligencije u tom procesu? Tu sad dolazimo do ključnog pitanja. Uloga veštačke inteligencije u svakom procesu, ukoliko se dobro koristi, je najverovatna. Na koji način? Ali opet ne može da se uvodi veštačka inteligencija ako nismo pre toga definisali neke prethodne korake, uključujući recimo, malo pre smo pričali da neka kompanija drži papire u fiokama i kada dođe red da se nešto nađe, to se sad vrti, zovu se ljudi i nema pojma niko kako komunikacija ide u kompaniji s jedne strane. Onda te papire sad ćemo staviti u neki sistem da više ne mora da ih tražimo, nego po jednostavnom pregledu možemo naći šta nam gde kako treba. Znači, digitalizovali smo jedan proces i tek onda možemo da uđemo u proces veštačke inteligencije. Dakle, i opet tu sad, to je veštačka inteligencija kao dete. Ako dete trenirate da je 2 i 2, 5, ono će vam uvek govoriti da je 2 i 2, 5, tako je veštačka inteligencija. Ako ne hranite pravim podacima, tačnim podacima, strukturiranim podacima, neće vam davati dobre rezultate. Tako da, to je čitav jedan proces, zato se i zove transformacija, dakle, od tog papirnog formata ulazimo u neku digitalizaciju i tek onda posljednji korac veštačke inteligencije, koja neminovno, sad je već to opšta tema, ali recimo konkretan primjer u Srbiji, samo 34% kompanija koristi neki oblik veštačke inteligencije, od tih 34% čak 60% iz oblasti usluga i IT sektora, a najmanje tamo gde, najmanje se koristi tamo da bi možda mogla i najviše da se koristi, a to je u tom nekom prerađivačkom sektoru, metalskom i tako dalje, dakle gde se proizvodnja maksimalno optimizuje korišćenjem raznih senzora, alata i tako dalje, tako da tu tek postoji prostor za napredak i naravno ono što najviše fali je taj stručan kadar. Dakle, projekti veštačke inteligencije su ipak dosta drugačiji
nego obični projekti kada pričamo o tehnologiji. Nešto je novo i nešto što tek dolazi kod nas i mi kao centar u principu smo to prepoznali i negde smo već počeli sa nekim treningom budućih AI menadžera, sve u skladu sa ISO standardom, kako bi prosto dočekali spremno, kompanije dočekale spremno ono što nam tek sledi, jer mi još nismo ni počeli da koristimo veštačku inteligenciju u punom smislu, a to je neminovnost svugde u svetu, od visoko razvijenih zemalja pa čak i do onih manje razvijenih. A postoji li tu rizik od ostvarenja onog straha o gubljenju posla? Postoji rizik, naravno, ali kao i u svemu. Preživjeli smo, malo pre smo pričali kako ljudi imaju odbojnost, kako su imali odbojnost pre korone, kada je tehnologija u pitanju, pa su na kraju svi prihvatili. Prosto, veštačka inteligencija će unaprediti poslovanje sa jedne strane i ti ljudi koji rade u kompanijama ne znači da će otići iz kompanije, nego prosto će naći način da se prilagode tehnologiji s jedne strane, s druge strane možda prekvalifikovati za nešto drugo, ali sve u svemu ta kompanija će uvećati, odnosno unaprediti svoje poslovanje, uvećati godišnje prihode, praktično i ljudi tu moraju da nađu način kako da budu deo te cele priče. Koliki su troškovi digitalne transformacije? Malo pre smo govorili. To je vrlo zanimljivo. To je pre par godina bilo dosta povoljnije, naravno sad više nije, ali šta je u stvari tu bitno? Mi kao centar dajemo kroz Ministarstvo privrede subvencije od 6 do 12.000 eura u zavisnosti da li su rešenje iz ove, da kažem, digitalne transformacije, ERP-ovi, CRM-ovi i tako dalje, ili su rešenje iz oblasti veštačke inteligencije. Sva rešenja koštaju mnogo više od toga. Dakle, ako mi dajemo 6, oni moraju da daju 12 pa da im vratimo 6, nije bitno. Ali ono što dobiju pre toga, to je znanje. Dakle, koja je to tehnologija njima potrebna, a opet da bi znali koje tehnologije mora da definišu poslovne procese. Oni nemaju ni poslovne procese, pa onda moramo da radimo sa njima na poslovnim procesima da bi mogli da definišemo neke ciljeve. I svo to znanje koje kompanije dobiju, što nisu imali, kada im se lepo poređuju poslovni procesi, ko šta rade, šta su nam ciljevi i tako dalje, onda ne žele novac. Jer zaista onda tehnologija je tu da ti pomogne. I vrlo brzo taj novac koji se investira se vrati nazad u kasu. Tako da, to jeste bila odbojnost na početku, jedan od onih problema što smo identifikovali kad smo radili veliko istraživanje, ali vremenom su ljudi shvatili u stvari da bez tehnologije nema unapređenja poslovanja, a opet s druge strane nemaju znanje da bi implementirali pravu tehnologiju. I to znanje što dobiju od naših konsultanata, koji rade svi po jednoj metodologiji, a to je ISO standard, koji je zaista konkretan u smislu izvlačenja informacija od kompanija zarad unapređenja poslovanja, to je ono što kompanije generalno nemaju definisano i razrađeno u svom poslovanju i tu je najveći benefit. Znanje, a onda tehnologija postigne na kraju ako se ima konkretno znanje. Naišla sam negde na podatak da firme izdvajaju 25% svojih budžeta da bi prošle kroz proces digitalne transformacije. Je li to tačno? Može da bude i ne mora da znači. Opet kažem, zavisi koji su sistemi u pitanju, kolika je kompanija i šta žele da implementiraju, ali neka je to i preko toga, neka je to i 30-40%, prosto mi smo imali projekte, opet kažem, dajemo 6 do 12.000 eura subvencije, gde je rešenje košta 70-80.000 eura, ali prosto nisu žalili, niti njima tih 6.000 eura nešto puno značilo u celoj ceni koštanja. Najviše im je značilo znanje koje su konkretno dobili. I to je sad najveći podatak, najbolji podatak. Tako da, da, ulaže se puno u tehnologije, ali opet, ako ulažeš u dobru tehnologiju, vrlo brzo će da se vrati investicija, a opet to ima veze sa znanjem, da li si dobio pravo znanje, koja ti tehnologija treba. Šta poručujete kompanijama koje još nisu prošle kroz taj proces? Iskreno, ne znam kako se još uvijek zovu kompanije, ali ovo je baš poslednji voz da se uhvati korak sa poslovanjem, jer mislim da sam spomenuo na početku, vi ste u nekom lancu dobavljača sa nekom, recimo, ne znam, nemačkom firmom. I ukoliko u svom poslovanju nemate neke digitalne alate, vi ćete ispasti iz tog poslovanja. A onda ti digitalni alati opet moraju da budu usklađeni sa nekim metodologijama, s nekim standardima. Sve više i više EU stavlja regulative za poslovanje, pogotovo kada je u pitanju veštačka inteligencija. Jedan od primjera recimo da ukoliko ste u lancu dobavljača sa nekom kompanijom iz inostranstva koja koristi AI u svom poslovanju,
da ćete i vi morati da imate nekog AI officera ili menadžera koji poznaje kako da rukovodi AI projektima da bi uopšte mogli da budete u lancu dobavljača. I to je ono što se sve više i više nameće sa strane Evropske unije, ali i drugih tržišta, tako da iskreno mislim da je ovo poslednji voz. A kakva je vaša poruka za kompanije koje se nisu još uvek odvažile na taj korak baš iz razloga nekih novčanih problema, ako možemo tako da ih nazovemo? Mi negdje imamo, radili smo preko 400-500 uspešnih priča, dostupne su na našem sajtu, po svim industrijama i po veličini kompanija i tako dalje. I ljudi što pričaju, kada mi radimo uspešne priče sa njima, zaista se vidi u stvari šta nisu imali, šta su dobili. Prema tome, nije to strašno, iziskuje nemalo vreme i investiranja, ali kao i sve drugo u životu, promene su tu da im se prilagođavamo, pogotovo ako su dobre promene. Tako da, opet kažem, mi smo tu da pomognemo koliko god možemo, naši programi kad su otvoreni, pozivamo kompanije sve da se prijave i ništa ih ne košta. Oni mogu da prekinu na pola ako neće da idu dalje u tehnologiju, ali od tih 1000 nešto kompanija, prosto sve kompanije koje su se prijavile su išle do kraja. Par njih je odustalo. Hoću da kažem da sad nije to reklama za naš centar i tako dalje, to je prosto reklama za sve druge kompanije koje se nisu odvažile da krenu u proces digitalne transformacije, jer svi su išli do kraja. Da li biste rekli nađite novac? Neka ga nađu, lako će ga vratiti. Hvala najlepše. Hvala vam. Sa nama je bio Filip Mrdak iz Centra za digitalnu transformaciju. Hvala na pažnji, do narednog puta.